Tako je, šta ima? Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, se zavisi u koja doba gledate vi ovaj video. Na samom početku kliknite svi na like button jedno 10 puta. Zašto 10 puta? Zašto pitaj sad ti? A, pa da popravite like button, braćo. Pa majmone, ti treba mene pitat zašto, a ja da to kažem. Ali nema veze, tu ste impeta. Učeraj mi, učeraj! To ti je pedrčno i onda majmone, pa šta ti ovo? Kola u garažu! Bože ti, po moj ljudi, moj... Šta je ovo im? Mislim da smo se zeznuli. Buraz! Mislim da nije trebalo ovako. O, mislim da je trebalo, Buraz. Aha. Nemoj, molim te eksplodirat, dobro? Odlično, odlično, Buraz! E, jes dobro, Rocky! Jesam pa jes ti. Pa to si jedno uradio. Ne, ljudi, vidite i sami. O, vidite li vi koji je ovo govedo? Ja htio to tebi uradit, pa što mi sam uradio? Pa Buraz, jesam uzao, ali ti sad u prednost. Ja ne mogu da bi... Što je ovo, Buraz, gdje sad? Ne znam, brate, pazi. Ovam, ovo. Dobro, nema problema. Ali rekao sam te, aj tad nisam. Ne, nema problema. Ali neću više, ozbiljno ti kažem. Buraz, nemoj, molim te ovo radba, pa nemoj mi papa. Neću više, da, ne skiraj se. A ni manje. A ja ni manje, dobro sam rekao. Očekaj vode. Učeraj mi, učeraj! Neku bombicu, dobro je, bo što ti je, bo što je. Kola u garažu! Tom, tom, tom. Oj! Ja sam debil. Što ti je to? Ja sam, ma ja sam debil, čovjek. Ma ja sam debil, sam pad! Bogar. Sam šamar udarim. Mrš debil. Jesi ti pojma nemaš. Buraz, šta ja radim? Da li sam ja normalan, Buraz? Jesam ja pojma ne imam, Buraz. Dobro se rekao. Inače, meni ide dobro, ja... Evo, eto što mi ide dobro! Pa što si rekao tu? Samo što, rekao, ja, šta? Pado. Pade. Da, pade, pade. Dobro. Dobro, smir se, Buraz, nemoj molim te ovdje. To ti pade. Padam sam, pa sam padam, Buraz. Ne ide ti nešto šonadine, brate. Buraz, ne sačkaj. Zato sam ja otišao ili... Ne, Buraz, pa lako mogu, ne znam što je u pitanju. Ja sam padam, brate. Znaš ti ono naše, ono naše. Ma znam, Buraz, pa ja, to je ono naše, ljudi moji. Sad ga šone, tu ga zamotaj ga, zalomi ga. Bože ti, dragi, ali šta ja radim? Buraz, vidiš ti ovdje krivinu, vidiš ovo iza mene. Ja sam tu pao 2, 3, koliko sam pao, ljudi. Izbrojite dole u komentarima. Ne, ovaj kad krivi s tim bombicama, to ne volja. Ti jednu bombicu baci, ti mene zbuniš, ja od sad moram isključivati ovu, bro. O, ovdje ću ne uvijek za tebe, o! Nije idealna prilika da se igraju ove smirene trke, barem ne u mom slučaju, jer mogu da polomim nešto onako malo, ako me razumiješ. Pa tipa monitor, kompjuter, kameru, mikrofon. Šta ću dobiti novi? Kompjuter. Pa, dobro, neću dobiti novi. Ja ću kupiti novi, bro. Ne, ima razke, nemoj to. Nemoj to, ljudi moji, braćo moja, slušajte me ovako. Znači, gledajte video do samog kraja videa, tako je. Gledajte video do samog kraja početka, ovaj, ja. Buraz, ja, šta ja radim? Izvinite, molim vas, Pa ja tebe čekam, džaba šone, bro. Pa šta me da čekaš, satru za ti jedan čekajući. Nemoj meni lagat, majmune jedan. Šone, slušaj me, ako. Nemoj mi to ovako. Ne, ja spasim, padam ja im. 30 sekundi ne dođeš do mene, znači ti si najveći majmun na svijetu. Ajde, ti si majmun bio i ostao. 2, 3. O, majmun. Dobro je malo. 5. Nema o tom ništa. 7. Ma jok. 8. Dobre. 9. Pa gdje si ti on makvu? 10. Halo. 11. I jao, pa šta mi ne rečeš za ovu krivinu? Buraz, ma ti si, ti lažiš, ti si otišao. 13. 14. Ma ti si otišao, ko zna gdje si otišao, Buraz? 15. Pa možeš ti broje do 99. 18. 19. Dobro. 20. I evo kad ne pade ovdje. 21. Ne, evo pade, evo pade. Eto, to 21 me je koštalo. Kuti, Buraz. Ne. Gdje ćete vrat? Šta ćemo vidjeti? Ma vraćao, brate, skroz me vrat. 24. Dobro je, tu si. 25. Dobro je, bolan, nemoj me. E, Impe, nerviraš me sad. 26. A uđe. 27. A, možeš, dobro je, 28! Joj, pa ovdje smo, odavde smo bili malo, pa što nismo odmah ovdje došli? 29! I, jao, brate. Iiii... To je to, 30! Pozdrav, kako je, Buraz? 100, Rocky, dobro to brojanje. Jezda je prošla jedno 77 sekundi, ali ne, će sad, Buraz. Će sad, aha, piše. A pa ja, imaju strelce, mi ne vidimo, ma ja.
Ma ti ne vidiš, ja vidim. Ma kao vidim, eto što ti... Buraz, a u što mi ne vidimo? Što je 100% se stvorilo drvo, nije ga bilo. Jel' da, Buraz? No, ili milijon posto. Ljudi, nemojte, znači, stvarno je tako bilo. Pišite u komentari, ali se stvorilo... Eto, pišite, Buraz, ti si uspio nekako, da li ću ja uspio? Halo? Ma, hoćeš još na nego. Buraz! Učeraj mi, učeraj! Gaz, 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 gaz. Dobar. Što ti imaš, što ti pio, jes normalan ti imam, materi. Pa ko i jo, Buraz, vidi ovo. Jel? Nisam od tebe, nisam. Od mene? Od tebe nisam. Pa dobro, pa šta? Pa nisam čuo ni ovako, Buraz. Aha. Opa, cupa, kako sam ja ovo, doktor, kako sam ja ovo lagano presao? Ja još nijedno pao nisam. Odbino, brate. Evo ja, ja sam ipe! Šta to vidiš, šta to eksplodiramo? Jeste u meni krenuo bombu, pa stacija sam sebi govori. Nije, Lajmon je prešao preko neke bombe. Preko neke bombe? Preko cistine, konje. Dobro. Joj, ljudi, nadam se da neće... Uuu, pa Buraz! Da im reći kako nisi vidio volku cistiru ispred sebe. Pa vidio sam, ali sam išao direktno preko nje. Ako si bacio bombicu, nemoj to raditi, ja ovo ne prelazio ponovo, slušaj šta ti kao. Nisam! Znači, stvarno Buraz ne prelazio, daj da priđemo oboje. Buraz, nije ti ovo pametno. Ajde, ajde sad. Opa, pa vidi što nam rade točkovi, što nam... Stati je, stati je, ovo je ovdje treba brzine, rok. Vidi, o majmune, o slonski konju. Jel majmune slonast? O majmune slonast. Šta sam ti ja kriv konjino? A ti stade i ja stado. Pa šta? Pa nisam ja stao, Buraz, ja sam gonio dok... Nema o tom ništa. I jo, dobro, odlično, ajde polako. Dobro, ovo je easy, brate, ovo je mači. Kas, šalj. Pao sam, impe. Znam. Ijao, Roki, pa sve ponovo, sve ponovo! Pa, što im pe prešao, o, da, da! A, u, Buraz, poću, baš misliš da neću. A milijon poću. Pa normalno da ću pasiti. Normalno. Drče mi blato bran, tandrk, tandrk. Bježi, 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 bježi! Ja debila, braćo me, ja debila. Pa jesi, ali si udao checkpoint. Da. Ja debila, mila moja maj. Dobro, maj. O, majmure, ti si. Debiloti. Ajde šu, debiloti, pa što to radiš, Buraz? Pa mogao sam ja tebi stati vam malo prije da ne priđeš. Još šta puca, ljudi moji? Vidite li bio? Šta ću pa mi ovo prije? Vidio ovu točak mi probušt, pa ja onako ne mogu skretat. A, ne iza skrine, Buraz. Eto ga, eto ga, eto ga, jao! De, slušaj, ili prijeđi ili nemoj nervirat. Ajde, Buraz, nemoj i kreten toliki. Znači, udariš se nogom u glav, dobro, neće biti majmuna. Ili igra ili nemoj igra, mrš! Pa kako sam ja prešao, što ti ne možeš prijeći? Ko ne može prijeći? Nemoj gaz davat kad skrećeš, majmune. Halo, majmune, šut, nemoj ti meni govorit kako ću ja prijeći. Vidi ga! Halo! Šta je kreći? Ooooj, vidi što išči to, varaš! Varaš, one, varaš! Pa Buraz, ja sam tu reda, radi malo. Vara, ja, ne možeš one bez varanja, znači nastavu pida. Buraz. Šone, ja, vara i eto ga. Buraz, u šta udari, debil! Ne znam, u šta ja udari. Pa to odgovori. Varam protiv impeta, to je... Dobre imam, dobre, šut. Prosti se video tako s ovim. Pa ne može opet. Ma šta ne može? Ma može, a što ne mogu? O, brate moj, šta se dešava? O, Buraz moj, šta se meni dešava? Šta se dešava s ovim automobilom? To ne, ja ne znam šta je. Šut, Buraz, ne znam, nija. Neć. To je urok. Evo ga, ovo se čekalo. Jao, pa Buraz, ja ne bi uspio da je ravno. Sve da je ravno, a ne da je, ali dobro, uspio. Jao. Nije ovo tiješno. Znam, sad ću pasiti. Prebrzo, sletim ja na platformu, ali prebrzo. Ne veze, polako. Sekundica. Padaš. Bože, dragi majmune, da nije do mene, Buraz, do auta je. Iskreno, ovo je fabrička greška. Sekunda. Šta je ovo, što ne, brate, mili, šta mi ovo moramo preći? O, Impe! Buraz, znaš šta igrica očekuje od mene? Da ja sletim, da smirim auto. To je to, ništa smir, to odmah nastaviti idemo! Ukenjaj ga! Nije kenjanje, šone, nek sam nastaviš, nemoj da kočiš. Pa nisam ništa kočiš. Samo lijepo sleti i nastavi.
Oh, pa buras, prebrz sam, prebrz. Evo, gledam, te, gledam te, nosi kiriki. Zaba ti gledaš, nosi kreština, prebrz. Hajmo, hajmo. Prebrzo. Nije prebrzo, znači samo lijepo sleti, brate, iskontroliši ga. To je to, iskontroliši ga! O nema šta, brate, kako ću ga iskontrolta? Lijevo, lijevo ići, lijevo mivicu, ne desno. Jo, ima kod vas ljudi moji vrućini. Lijevom, što ne, lijevom, hajmo. Lijevo, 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 to. Vidiš, vidiš. Pa prebrzo. A nije prebrzo. Možda li se kako, možda li se kako to prijeći ovako? Ne može, majke, nemoguće, brate. Može, brate. Pa jel da nam možeš, kako možeš? A ako sad ne uspiješ, samo nastavi od ozdu, jer ti ne znaš drugačije, osim šta čitovati. A, boraz, nebitno, i čitovanje je za ljude, ne od toga ništa, eto ga, ja 15. put sliče na papu. Pravo se, lijepo, lijepo se mora. Ajde, vaš majmur, jedan uspio, on ljudi moji odavde, dole, začitovu. E, kad ne znaš, sad ću ja. Začitovu, pa sad kao ja, za... Gdje ćeš bolan dole? Boraz, ne idem ja što hoću, okreći se, debi. Stani, međete, konju! Ja, ljudi moji gluposti, dođe dole do pruge, do pruge dođe, brat. Šta bolje ti je ponovno? Bolje restart, restart idem lagani, ali sad ću opet ponoviti ovu. Znači ponavljamo sve. Ajde sad. Ajde, znači lijevo i onda ga odmah na numpad šesticom. Eto ga. A ja sad uspijem. Pa sad, joj sekunde spale. Ja ti kažem ja kako, jer drugačije... Da, da, e, ti mi rekao kako, pa, ti me našo govori. Jesam trekao numpad šest. Kakav no, numpad, ja ne koristim numpad, numpad je za botove. Ma nego šta koristiš? CTRL, druže. CTRL, pa brate, kako ćeš? Sa strane. Što kako ću? Pa sa strane, 4-6, lako ti je shift, CTRL. A brazi, imaš A i D na tastaturi, ako ni zna. A pusti ti A i D. Ije... No comment, za ovaj kretenizam. Za ovaj kretenizam, ne ne, ovo nemojte ljudi da ste... Lažnješ da si pao, a dobro imaš checkpoint. Ne imam checkpoint, brojaz, nije spurno tu. Nego je ovo, razumiješ. Me zeznulo, dobro. Ne, ajmo sad. Aj, eto, eto. Dobro. Kako mi treba. 17. checkpoint, druže, šta je ovo? Koliko ima checkpointa? 32. Aha! 32. Znaš kada ćemo mi prijeti za ovo vrijeme za koje je pisalo? Ja prelazim, znači trebam još 3 minute, ajmo im, ajmo sad. Dobro, 17.32, pa nije loše ljudi moji, nije loše, a oni nije ni Porsche šeše, tako je. Ajmo, lajkujte svi ovaj video i pišite da li želite još GTA 5 trka, tako je. Ajmo im pe još 2 minute i 50 sekundi. Ovdje ne smiješ da staniš. Možeš ti to, smiješ. A, smiješ evo ovdje. Op, dobro, bitno je sam ljudi moji da se smirite, razumijete, kad zanimljivo, igrate ovakve trke. Zanimljivo, jako interesantno, da, da. Oooo, hello! Zdravo. Dobro, easy. Gdje sad, buraz? A ne, a što to radiš? Što to radiš, buraz? I sad neć pa niti ja prije. Zajedno bi pao, jer nemaš brzinu, majmune. Buraz, koji si ti kretin, oček? Pa što pa udara? Pa ja ti o brzinu, ti mi smetu. A ja ti smijetao, buraz, jesi ti realan čovjek, pa što mi nisi rekao, što je nisi obavijestio? Eto ga, prešao. Pa ja sam prešao. Vidimo se. Šta se vidi? Vidimo se. Jao. Znači ti, to je pritisak, znači ti tu padaš. Ma ja padam 100%, vjeruj me. Ne, ja pa... A, ovdje ja padam, buraz. Aj, pritisak. Pritisak. I jao. Ovo, ne daj Bože, a upada, 100%. Jel? Ma da, brat. Dobar. Odlično. Ovo, ovo već. Huj! Joj, majko moja, nemoj se nerviraš. A nemoj se nervira, buraz. Ma ja će padnem, tu ne možeš pasti. Ma vjeruj meni. Ja prijeđem, buraz, sve, al... Vidi ovo! Molim vas, ljudi! Daj ba bilo, šta zašao? A ništa ne govori, brate. E tu padam treći put, drugi put. Jo, brate. Pa kako si tu uspio? Ajde. Sad ću vidjeti. Gledaj sad. Eto ja, prešu. Evo vidi mene, op! Evo me. Joj, tašno, brate, koliko nisam igrao dugo, ljudi moji, znači. Aha. Buras. Oj, šta je ovo, kakve su ove trkenzi i bitenzi? Ma ja na glupostima padam, 100%. Pa ti, ja ne znam šta ste daš. Eto me idem, stižim. Ja, ti opet prešao, to je najbitnije. Pa ovo sad, gdje sad, buras? Dole, pa gore, pa gore, pa dole. Dole, pa gore, pa gore. Op, ajmo ljudi, malo draftamo. Draft. Op, kakva trka, kakvo lundilo.
Ludilo, ludilo mozga. Idemo, Jelena Rozga. Idemo. Sad malo pankura. Molim. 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 Evo me. To, to idemo. Ko je završio? Idemo, braću moja. Da, da, gdje je cilj? Gdje je cilj nego naravno ispred Impe. Alo, jel ozbiljno? Šta je reći? Ništa, ništa, ništa. Sve u redu, sve u redu. Petak je u nedjelju. Uh-huh. Pa dobro, to, to smo znali. Joj, nemoj sada pati. Dobar auto, brate. Baš e, dobar auto, brate. Ide, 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 žešće ludlo. Znači, baš je ludo auto. Od Toyota RAV. A? Toyota RAV 4. Jel to? Ma ne bi ja rekao prije da je ovo onaj... Nije, bože, nima, dragi te. Bože, nije, nije. Ne, ne, buraz, šta ovo je ovo? Ovo onaj Wrangler, Wrangler. Ja, ja. Ajmo lagano. Buraz, kako sam ja pao. Na, vidite, ljudi, tašto na glupost pali. Dobro, ne, vez, Imp je prošlo je naši 15 minuta. Ma znam, i ja vidim. Ja. Dobro, dobro, je, pa je, pa je, a je. Brate, mili, pa gdje sam, šta sam, što? Pa šta radim, jesam li normalan, eto, gdje ti meni to objasni? Pa šta je reći? A uspori, brate, mili. Tu je! Oj, bože, dragi, bože! A što sam usporio? A, nisam usporio šta je htio Imp. Nego ono samo zastalo. Šta je, brate? Rec da nisi isti, ne radim. Šta neću, neću iti opet prijeći. To neću, evo sad ću. Jel mater je tne? Au, igrice, au, tetrise. Život, jes prešao? Jes. Ne može, ne može, vrate, mili, neće. Važno, stura, 100%. Neće. Ljudi moji, dobrodošli u specijal! Od 15 minuta možda ovo ispadne i specijal. Oj, jao. Nešto, nešto on... O, bože, easy. Easy, ajde, vidimo se. Easy, prelaziš dvije godine. Kuti, buraz, pa to tako kaže, u narodu. U narodu? Oj, buraz! Šta je ovo, šta je ovo, Rocky? Lupovi, vol, rajdovi. Nemoguće! Moguće, moguće. Jeeeo! Zonit. Ne, pujep! Nemoj, nemoj, nemoj starvirat, sve u redu. Šta je bilo sad? Pa ono, petak je u nedelju. Pusi. Ja igram sve vrijeme igricu u tabu. Joj, u tabu bokserom ćete udarit. U tabu, šta u tabu? Šta, tab? Tab držiš, jel? Nije tab, nego na, u Windowu, to sam ti reći. A u Windowu, čuš. Jako... Ti, ti razmišljaš šta je tabu i padne. Eto vidiš te, buraz. Vidj majmuna. Oj, buraz, ovo nije sam po mene dobro ispalo. Aj polako, buraz. Idemo zajedničkim snagama, obojice dođemo. Odvraćaj sam. Ne zna gdje treba sad vraćati. Pisalo je tamo da se okrenim. Vidio sam. Jo, ja ću pasti. Evo ovdje na skretanju ja padam, ušto ovdje skladim. Ovo je ništa ruski rik, eto i mene. Dobro, dobro. A, vidi, ja ostao ovdje. Šut, šut. I, buraz, ova igrica nije realna. Što, šta sad? A, u, treba Impe, skroz se vam vratit izgleda. Na one jumpove. A, u. Molim, nije ovdje ovamo, nemoj molim ti igrica. A, u, a, u. Ajmo lagano. Neć, neć, sam sekunda, brate, da udarim rukom, odsto, sve podrobio. Sve podrobio, a uđe me dobro, vrati. Dobro, dobro, ne, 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 a, ja, dobro, sekunda da padnem što ne. A ti pao! Ej, joj, kad sam pao, bura, a, dobro, ti pao! Pa ja odmah sam iza tebe. A, joj, meni je žao. A šta si ti morao restartati? Ne, treba se vraćaš što ne, nismo ni bili nikad gore. A ni, ni, pa to je to, bura, vraćamo se u tom pravcu, uglavnom. Odakle smo i došli. E, tu sam pao, bura, spas. Eto mene, zapetam. A, u, kad ne pade od prešao! Idemo! Uuuu! E, sad će te pritisak, sad će ti pasti. Ma ne boj se, ba ne. Vidi kokoške neki! Ja, ovo što ne prikazuj. Ozbiljno. Ovo ne prikazuj, znači s lijeve strane kokoška. Žuta ide opet. Jel ozbiljno? Gle, ba kokoška, brate, nije ništa drugo. Kokoška. Kokoška. Gdje sad? Aha, ovamo, dobro. Kokoš.
Dobro, eto mene, gol, vidimo, da vidimo ljudi moji dži... Dži je kokuška? Sve strane kokuška na planini. A što me nisi vidio, molim te! A ono, tamo, vamo! Ajde, vraćam se, molim te da... Kad ne pogine majmune jeda! Ovo je žuto, ljudi, ovo ne možete vidjeti, ovo ne vidite. Kokoš, jel me vrat prava kuša? Kokoš, 100% buraz. Koko, Chanel! Da, ljudi, ovo niste vidjeli, ali nosi kiriki, žao mi je, znači neke stvari, ako želite da igrate ovu trku, evo vam ime. Znači, ako možete da vidite ime, bit će super trke. E, Impe, maj, slušaj ti mene! Ja gledaj vamo, razumiješ, ovo ono ti odmah u majmune. Čekao sam te, bora. A ja šta sam satruo ti? 100% sam te čekao. Satruo se ti dok si gledao. Op. Čekaj, bras. Evo, čekaj. O, uđe sad gore, jel uzbrd? Koki Chanel. Uz planinu, uz. Koji šanse da ja ne padnim ovdje? Moz. Dobro, odlično ljudi. Šta sad ovdje? Tu, super. I joj, ali sti mene sačeku. Sačeku sam te bolam. A, jes, jes. Sad sam te definitivno sačeku. A, sti pao. A, joj. A, joj, ovo je ko će se prije odkotrljati do cilja. I ja mislim, boras. Pa nije vaj sve ovako do dole. Ja. Pa ti spao dole, meni se čini. Pa i treba. A? Pa i treba! Dole pasti, jel? Pa ja! Pa šta ja vozim po ovom čudu? Pa džaba voziš. Sprdaš li ti mene, majke ti meli. Ja razočarenja sad kad sam ovo vidio, pa vidim. Buraz! Pa što bi mogo sa ovom... Ništa, idemo glajdova do kraja. Šta? Kakav glajd? Jel ti reče glajd? Hop, pa ne možeš s autom glajdova. Buraz! Evo me na autoput. Mogao bi ovdje neko i DNF da dobije. Toj sam. Ajmo, sad ili nikad. Eto me. Sve u redu. Eto me, stižim. Ajde, će mi ovo pokazati tebe. Ja ću, DNF ja dobijam sigurno. Aj, pa ti gore. Jobu da ovo. Ej, ja mislio ti na putu, majbog jedan. Kako na putu, među da evo tek sad idim. 10, ouu, 9, 8, nema šansu. Nema šansu. Pa gdje je ovo ispred, jel? Eno ga dole, 4, 3, 2, 1! Au, buraz, pred finiš! Ne vezi, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, iskreno dobra trka. Ostavite like za još, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Ajde, zdravo, boj!